Ono što smo mogli da čujemo od Slavice Radovanović, poslanice Narodne stranke u Narodnoj skupštini, i citiranje nekih izveštaja, navodno od 18. aprila ove godine, reč je o potpuno nepostojećim izveštajima. Dakle, moguće da je nešto pomešano, moguće da se radi o aprilu 2012. godine, jer ne do Bog da ikada više vidite dom kakav je izgledao u ta neka prethodna vremena. Mi danas sa ozbiljno uloženim entuzijazmom, radom i pažnjom hiljada zaposlenih u našim ustanovama socijalne zaštite širom čitave Srbije, a imamo 72 domske ustanove. Gerontološki centar u Jagodini jeste jedna od ustanova koja izuzetno dobro funkcioniše s obzirom na date okolnosti i na sistemske probleme koji u ovom sektoru postoje, rekao bih, decenijama i daju sve od sebe da korisnik ustanove, onaj koji je ovde smešten, a ovde je takvih 270 korisnika, preko 100 ljudi zaposlenih koji ovde radi da ovim ljudima ovde te godine života, starosti proteknu što je moguće bolje. Kada izađete kao poslanik bivšeg režima i prozivate jednu ustanovu kao što je gerontološki centar, ovaj ovde u Jagodini, mnogo bi bolje bilo da ste pre toga došli, obišli ovu ustanovu, razgovarali sa ljudima, kako onima koji ustanovu vode, onima koji ovde rade, tako i onima zbog kojih ova ustanova postoji. Mogli biste onda nešto i da vidite i da naučite.